Dobrodošli, dragi moji, na kanal Za uvek zdravi. Ukoliko vam se dopadne današnji video, lajkujte ga i klikom na prati pružite podršku. Veliko hvala. A u današnjem videu ću vam predstaviti jedan jedinstven recept za čorbu od koprive. Ovo je ujedno izvrsno i zaista ukusno rešenje ukoliko imate problema sa alergijom. U slučaju ukoliko imate problema sa polenskom alergijom, posebno se pokazala lekovitom upravo bogata čorba od koprive. Za čorbu morate da berete mladu koprivu koja nije još procvetala i pazite da to činite naravno s rukavicama, ali ukoliko nemate svežu koprivu, možete iskoristiti čak i sušenu koprivu. Zaista ne morate da strahujete da će vas skuvana kopriva peckati u grlu, jer ova ukusna čorba ima gotovo svilenkastu teksturu, a voleće je takođe i deca. Od sastojaka će vam biti potrebno sledeće: 9 decilitara bujona od povrća, veliki sitno naseckan crven luk, 3 čena sitno iseckanog belog luka, 2 kašike ulja po izboru, najbolje da koristite maslinovo, 4 šoljice opranih listova koprive i malo himalajske soli i bibera. U većem loncu prvo ćete da zagrejete bujon, za to vreme u tiganju sa sasvim malo ulja propržite crveni i beli luk. Kada bujon počne onako lagano da se kuva, dodajte propržen luk, crveni i beli i listove koprive koju ste prethodno dobro oprali. Zatim ćete lagano da mešate čorbu otprilike 2 minuta i da isključite vatru. Ostavit ćete da čorba malo odstoji pre posluživanja, dodat ćete malo soli i malo bibera. Čorbu od koprive možete takođe da zamrznete, da napravite veću količinu i da je jedete svakog dana. Upravo je rešenje, kao što sam rekla, ukoliko imate bilo kakvih problema sa nekim alergijama, posebno sa polenskom, pomoći će vam jer se pokazala izuzetno lekovitom. Ukoliko vam je pomogao današnji video, lajkujte, prosledite vašim prijateljima koji imaju problema sa polenskim alergijama i naravno, u znak podrške, lajkujte i zapratite kanal Za uvek zdrav. Veliki pozdrav!